Sve je otkrio. U Šimunovcima, ali u regionu i dalje se diskutuju o navodnoj težnji Dejana Dragojevića da se pomiri sa Dalilom Dragojević. Niko ne može da veruje da će tako lako da pređe preko njene surove prevare sa Filipom Carem. Upravo o aktualnom dešavanju kuć diskutovali su car zajedno sa Stefanom Karićem i Lazarom Čolićem Zolom, a onda su otkrili šokantne činjenice o ovom problematičnom bivšem bračnom paru. Dalila je odličan govornik, hipnotiše svojim govorom one koje pozna dovoljno. Ona ne veresi, uspeva dobro da zaradi. Kakvi su to šlagiri kada počne da priča pa ide okolo naokolo. Ona koja pokušava da ljigavo manipuliše voditelje, pa i on mora da je vrate nekoliko puta na pitanje. Ali ja sam probao sa njom 24 sata, mesec dana, čitam je kao knjigu. Ona ovde pokušava prodati gluposti. Kad smo bili u Amidži, ona je pokušala na bilo koji način da mi priđe, suzama, pretnjama, pa me gleda. Kada je videla da ne može, onda je pomislila šta sada radim, pa je odlučila da priđe i da zavede Dejana, pričaj car. On je takav demagog i folirant. Sad da se nije obukla kao predsednica predsedničkog kluba, pomislio bih da je Angela Merkel, priča Filip car.